Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Za nas je veoma važno da razumemo temelj svoje vere. A taj temelj je reč Božija. Drugi način na koji možemo govoriti o reči Božijoj su jednostavno Božije zapovesti. Govorili smo o činjenici da te zapovesti potiču iz hebrejske reči, što znači jedinstvo, zajedništvo. I to je ono što Hešem želi. Veoma rano, to je stranije u pismu, shvatili smo da Hešem želi da sklopi savez s njim i da taj savez čuva jedinstvo. Obavezuje ne samo nas, već i Hešemu. A ono što je veće od prvog zaveta je novi zavet. Jer taj novi zavet stavlja veliku odgovornost na, na Hešemu to je bolji savez. Zašto? Pa u prvom savezu, ako bismo ga prekršili, šta bi se dogodilo? Bili bismo izgubljeni. Ali u novom savezu postoji dodatna karakteristika. Hašem obećava da će nam čak i ako grešimo oprostiti naše grehe i odbaciti od nas dalje koliko je isto kod zapad. Dakle, postoji taj dodatni bonus oproštaja ili milosti ili blagodati. Ali samo zato što postoji milost i blagodat ne znači da zapovesti Božije i ono što čitamo u Starom Zavetu gubi svoje značenje. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku 7. poglavlje. Prošle nedelje započeli smo dvodelno proučavanje određenog odlomka i moramo da shvatimo da u ovom odlomku postoji sukob. Sad bi većina ljudi rekli da je sukob između Ješuje i Fariseja i književnika, koji su došli iz Jerusalima da ga vide, da razumeju o čemu je reč i šta on poučava. Ali zaista u ovom odlomku postoji dodatni sukob. Tvrdio bih da je primarni sukob i to je jednostavno sukob između zakona Božijeg i tradicije starih. I u osnovi to je odluka koju svako od nas mora da donese u odnosu na to kako živimo. Da li želimo da hodamo u Božijem zapovestima poslušnošću njegovoj reči ili ih želimo zameniti tradicijama i mudrošću i čovekovim putevima? To je srce svega toga. Pa, setit ćete se da su ti fariseji i ovi književnici došli iz Jerusalima i želeli su da da nadgledaju Mesiju. I pri tome videli su kako učenici jedu. Jedući hleb, prošle nedelje smo razgovarali o tome kako hleb ima taj poseban status u judeizmu, izvedeno je iz nekih stvari koje sve to pismo govori o hlebu, i zbog toga su uh, mudraci zapovedali, a ne reč Božja, da pre nego što jedete hleb mora da operete ruke. A ovi fariseji, ovi e, judejski književnici prema e, svojoj tradiciji izgledali su i zapravo gledali su i učenici još uvene su prestupali prema njim. Ne zapojsti Boži, ne svrhi i planove, volju, istinu pisma, već ove tradicije starih, e, to jest e, ljudskih. I to je izazvalo veliki negativan utisak na ove vođe iz Judeje. Sad je Mesija govorio, odgovorio i postavio njima pitanje. I kako bismo razumeli ovaj poslednji deo teksta koji ćemo danas gledati i razumeti ga na način koji će staviti snagu, to jest doneti silu našim životima, tako da shvatimo šta Bog želi i očekuje od nas i zapoveda nam, moramo razumeti šta je Mesija rekao rekao je farisejima i književnicima. Zašto vi? Zbog svojih tradicija, zašto ukidate šta Božije zapovesti? Sad je veoma važno da vidimo, jer smo došli do pravog zaključka, a ne do tradicionalnog zaključka hrišćanstva. Tako da, smo, da dođemo do pravog zaključka i razumemo prirodu i naglasak Mesijevih reči. Ne vidim kako neko može pročitati ovaj odlomak i deć, doći do bilo kog drugog tumačenja. Taj Mesija, to jest Mesija, naglašava reč Božju, zapovesti Božje, a ne čovekova učenja. Ili ljudska. Sada idemo dalje i pogledajmo gde smo stali, a to je sedmo poglavlje Evanđelju po Marku, 14. stih. Dakle, ova rasprava se vodi ne samo između Ješue i onih fariseja i književnika, već Razumite, učenici su bili tamo kao i drugi pojedinci. Jevreji koji su tome bili svedoci, takođe iz Galileje, 14. stih. I pozva ponovo narod i reče im, reče im nešto. Dao im je zapovest, kaže slušajte me, sve te stvari i razumite. Akcenat u tom tekstu je na frazi, svim, svim stvarima, rekavši da ne možemo samo birati. Nije ovaj stih, ali zanemarite onaj stih. Ovaj mi se sviđa, ovaj mi je, me čini da mi je neprijatno, sa ovim se jednostavno ne slažem, ne znam zašto je tamo, pa ću jednostavno to ignorisati. On kaže, slušajte me, sve. Sada je na jeziku originala vrlo isprekidano, ali ponekad zato postoji naglasak da to isprekidanost zapravo stavlja naglasak na ono što govori i kaže da ćemo tek kada uzmemo ceo uh, savet i sve ono što je Ješua rekao, ići na šta, obratite pažnju na ono što govori na kraju tog stiha, tek tada ćemo razumeti 15. stih. 15. stih vidimo vrlo jednostavan princip. Mogli bismo to nazvati, jer učenici to čine za nekoliko minuta, vidjet ćemo, mogli bismo to nazvati parabolom. On govori, Ništa što izvan čoveka ulazi u njega. Tu postoji sad sila i veoma je važno da to vidimo. Ništa što je izvan i što ulazi u čoveka, ništa od toga nema silu da ga učini nečisti, da ga zagadi. Sad treba da zastanemo na trenutak. Želim da vidimo šta Mesija ističe ovde, a šta ne. I razlika između e, verskih vođa koji su do, došli iz ju, judeizma i onoga što je Mesija govorio. Verske vođe su naglašavale spoljašnost. Dozvolite mi da podelim sa vama još jedan način na koji je judeizam govori o spoljnim stvarima. Spoljašnje su jednostavno one stvari koje možemo videti svojim očima. Ali Mesija nije naglasio... To već je naglasio unutrašnje, one stvari koje ne možemo videti očima. Veoma je slično onome što je Hašem rekao Šmel Hanaviju, Samuelu proroku, u vezi sa njegovim Davidovim pomazanjem. Mislim, Samuelu nije mislio da je David taj, ali šta on kaže? Ne gledaj na spoljne stvari, ne budi poput čoveka koji gleda očima, jer Bog gleda ono što je unutrašnje, večne stvari. Tako Mesija kaže, pogledajte to ponovo, i rekao je, jer ništa što je izvan čoveka što uđe u njega nema moć da ga učini nečistim. Ali, sada je ova reč, ali, ovde je naglasak, znači tu postoje naglasak. Tu se otkriva Mesijina istina. Kaže, ali, iz čoveka izlaze stvari koje ga mogu učiniti nečisti. Izvan čoveka. Sad možemo to reći drugačije. Jednostavno možemo istaći da Mesija govori o unutrašnjem stanju jednog čoveka, to je stanje njegove duše. Gde smo skloni da posmatramo spoljne faktore kako bismo videli kako stojimo. Posmatramo fizičke faktore. Mislim, da li sam blagosloven, imam li lepu e, sumu novca na svom bankovnom računu, da li živim u lepoj kući, da li me ljudi poštuju, da li se e, ugledaju na mene, da li žele da budu kao ja, imaju stvari koje ja imam. Ako su te stvari na svom mestu, mnogi ljudi misle da ih je Bog blagoslovio. Ali istina je da ćemo videti još jedan i sasvim drugačiji aspekt kako Mesija ocenjuje. I to je o unutrašnjem stanju, duhovnoj dimenziji čoveka. Pogledajte sad sa mnom 17. stih. I kad je ušao u kuću, a onda je iz, a onda je iz, iz, gomile, to jest više nije među uh, gomili ljudi, nema fariseja, nema književnika, nema drugih pojedinaca osim njegovih učenika, samo Ješua i njegovi učenici i pitali su ga. To su njegovi učenici pitali ga u vezi sa ovom parabolom, o ovom izrekom, o isticanju unutrašnjeg, a ne e, spoljašnjeg. Oni to ne razumeju i e, primetite šta govori 18. stih. Kaži, i vi, zar i vi ne razumete, To je vrsta jedinstvene fraze koje se ovde kaže. Zašto? Jer je reč o razumevanju reči sa prefiksom. Sada, zaista nije reč samo o nedostatku razumevanja. To je prefiks što znači protiv razumevanja. I to je vrlo uh, subtilna, ali važna istina. Nije da učenici jednostavno nisu razumeli, a, a, ali u sadašnjem stanju, Kako je društvo uvežbalo njihov um, bili su protiv toga da znaju. Hm, postoji način da to možemo promeniti. Nedavno sam uh, govorio o Paru i Paro uh, toliko je često prethodno otkrio božije prisustvo i božiju moć. Ee uh, o faraonu smo govorili, pardon, i on je to odbacio i šta je bilo? On nije razumeo, bio je protiv razumevanja šta to znači, jednostavno nije želeo da se počini. A kada mi, a evo principa koji je toliko važan i to važi i za sve nas, kada iznutra imamo tu želju da se ne podčinimo, da ne odvojimo svoju volju na stranu, svoje želje da ih razapnemo na taj krst, kada to ne želimo, Želimo da nastavimo u našem pravcu. Šta se onda dešava? Nećemo moći da opažamo. Tako Mesija kaže, da li ste i vi protiv toga da znate? Kaže, znajte sve ono što je spolja i što ulazi u čoveka. I još jednom kaže, Nije sim... nema snagu da ga učini nečistim sad dozvolite mi da zastanem na trenutak i podelim sa vama o čemu mi govorimo i o čemu ne govorimo. Jer su se neki od vas pitali, pa zar stari zavet ne govori o ovim stvarima koji uzrokuju nečistoću? Da, jeste. I prvenstveno se bavimo stvarima kao što su smrt. Takođe, telesne tečnosti i šta uzrokuje tu nečistotu. Dakle, postoje stvari u pismu koje govore o čoveku koji je učinjen nečistim, ali ovo nije ono o čemu se ovde govori. E, mud, e, mudraci starih e, starešine koje su donosile ove zakone govorili su o mnogim drugim aspektima pored onoga što sve to pismo kaže. I pre svega, ono što su govorili, bili su zapravo o neznabošci, o njima su govorili. Sad znamo i ne jedno, već nekoliko puta postoji pitanje da li se jevreji mogu, mogu, povezati sa neznabošcima. A odgovor iz rabinskih e, judeizma pre 2000 godina bio je ne, ne može. Zašto? Pa ako to učini, postaće nečist i mora da, da uroni da se vrati ponovo u čistoću. Taj status čistoće. Pa gde to piše u pismu? Apsolutno nigde. Pa dodavali su ove stvari i ovo je tema ovog odlomka. O tome da li je nezna Bože samo zbog toga ko je on i zato što nije jevrejn, ako, ako pruži pomoć, ako jevrejn dođe u kontakt s njim, da li on čini tog jevrejna ceremonijalno nečistim i nečistim i nesposobnim da priđe Bogu dok se ne potopi u ritualno kupanje u mikve. Ovde opet, Ne, to nije ono o čemu mi pričamo. Ono o čemu pričamo je nešto što je malo važnije od toga. Ono o čemu govorimo kada gledamo stari zavet su one stvari koje su vezane za smrt, jer je smrt povezana sa grehom. O čemu govore fariseji književnici, uh, to su ova druga nečistoća koja dolazi direktno od njihove vlastite tačke gledišta, iz njihove perspektive, a ne Božije. Sada ono što želim da kažem je ovo. Tema ovog odlomka ima veze sa stavovima rabina o nečistoći. Reći ću vam šta to uopšte zapravo nema veze nikakve, a to su zakoni o ishrani judeizma da ponovim, košer zakoni koje nalazimo u Tori. Tu uopšte nije kontekst ovog odlomka. Sada je problem u ovome. Ljudi to žele da primene i primene na ovaj odlomak jer govorimo o jelu. Pa ono o čemu pričamo je jesti nečistim rukama. Nikada nije tema ono što šta osoba jede. Hleb se ponekad može odnositi na obrok, standardni je nosilac obroka. To je prva stvar koju učestvuje u jevrijskom obroku. Blagoslovu poznatom kao hamoci. Dakle, ono o čemu govorimo nije hrana, priroda hrane. Bilo je da je dozvoljena ili zabranjena, govorimo o jelu, o onome što je verovatno dozvoljeni hleb, ali nečistim rukama. To nema nikakve veze sa uh, dietskim za zakonima ishrane, a problem je u ovome. Tako često kada pogledate hrišćanske komentare u ovome, oni dovedu košer zakone u središte pravilnog tumačenja i to nema nikakve veze sa tim. Sada idemo dalje na 19. stih. Kaže, jer ništa što u osnovi ulazi u njega, ne ulazi u njegovo srce. Odnosno, šta god čovek dodirne, šta god pojede, na primer, ne ulazi u njegovo srce. Sada srce, to moramo shvatiti kao duhovni pojam. Ne govorimo o onom organu koji pumpa krv, govorimo u osnovi o sedištu duše. Tamo gde neko misli, odakle potiču njegove misli, šta kaže sveto pismo? Da Bog gleda u srce čoveka, onako kako čovek misli u svom srcu. Takav je. Ne, govorić, ne govori o tom organu, već o duhovnoj komponenti čoveka. I kaže, znate šta, to što jedemo, i to nije hrana, već nečistoća se uh, sa njihovog stanovišta. Ono što jedemo ne ulazi u srce čoveka. Zašto? Pa zapazite šta piše u 19. stihu, jer to ne ulazi u srce čoveka. Ali, i ovde se opet, setite reči, tu se nalazi značaj. Ali... Pre, kaže, ulazi gde? Ne srce, već u stomak. Sad je trbuh deo našeg ljudskog tela. A Isaija kaže da smo divno stvoreni i da stomak ima svrhu, funkciju, nešto čini. A šta je to? Pa pro, probava hranu i više od toga, ako nastavite da čitate, kaže da ide u stomak, a zatim napolje, doslovno rečeno je, je zahod. Rekli bismo to, toalet. I šta se dešava? Kaže da sve čisti. Šta? Čisti svu hranu. Dakle, ovde je ključ. Jedemo nešto što se tako naziva zagađeno. Sad bi se um, umivali kako bi uklonili svu predjavštinu, bili fizičku ili u njihovom umu duhovno. I to je pranje ruku koje ima taj efekat. Mesija kaže, Ja to uopšte nisam stavio značaj na tome. Ono što on kaže je ovo. Ako pojedete nešto što ne biste smeli, nešto nečisto, nešto prljavo, sada ovde ponovo ne govorimo o zakoni ishrane. Govorimo o prljavštini. Verovatno o onom obroku koji su učenici jeli sa ješom. Nisu rekli, sačekajte malo, jedete ostatke, jedete nečistu, i ne e, dijetalnu hranu i e, način iskrena. Nisu to rekli, celo pitanje nije bilo šta su jeli, već činjeni se da su jeli bez tog ritualnog pranja. Eto, ovo je ono što želim da vidite. Ovaj odlomak Svetog pisma jednostavno kaže da hrana ne ulazi u srce čoveka. Šta radi? Ulazi mu u stomak, a zatim u toalet. I tako se sva hrana čisti, što znači da to čini stomak, a telo to. Sad se tako stih završava, ništa više. Ali šta hrišćanstvo radi? Sad opet ovde, na čemu je naglasak ovog odlomka? Naglasak ovog odlomka je na jednoj stvari, a to su Božje zapovesti i Mesija kaže i upozorava ih zašto poništavate, ukidate Božje zapovesti ostavljajući ih po strani radi održanja svoje tradicije. E sad, u tom slučaju, Za mene je neverovatno kako vidimo razne prevode tog stiha, Marko 7. poglavlju, 19. stih, i daću vam neke i podelit ću sa vama kako su ovi prevodi vrlo, vrlo poznati prevodi Biblije, kako nisu posvećeni istini. Posvećeni su svojoj tradiciji. Ono što žele, ono za što veruju da je ispravno. Zašto? Pa vrlo, vrlo poznat prevod Biblije dana za hrićane je novi internacionalni prevod i šta, su, šta kaže? Jer ne ide u srce, već u stomak. Dobro, to je u redu, slažem se. A onda izvan tela, to se podrazumeva, ali doslovno kaže da ide u toalet. U, u redu nije loše. E šta piše u tekstu? Tako čisti svu hranu. Šta na ovaj internacionalni prevod kaže? On je dodio čitavu gomilu rekavši da je Isus proglasio svu hranu čistom. Pa, kao prvo, termin Jošua uopšte nije u tom stihu. Govoreći ovo, to se tamo ne pojavljuje. Isus je izjavio, glagol objavio, nije tu, ali ovde je reč izjava koja se ne pojavljuje. Još jedan prevod koji čitamo, koji kaže da ne ulazi u njegovo srce, nego u njegov stomak i onda se izbacuje. Znači, ne izbacuje se, ne ukaže u toalet. Tako da opet tu ime Jošua se ne pojavljuju. Oni uzimaju i daju uh, temu, a tema postaje stomak. I onda se tu zapravo ostavlja. Ali Jošua kaže... I onda kaže, tako je on izjavio sva jela čistim. Odakle su našli reč izjavio kad to nema? Idemo dalje i dalje, vidimo mnogo prevoda koji žele da istaknu on. i kao da jedi šta god želiš i nema zabrane. Svrha ove poruke nije da raspravimo o zakonu ishrane, košarlo, da kažemo da li je, e, mora da se radi to ili ne, doći ćemo do toga u drugom danu, ali ono što je cilj, da mi imamo e, vernost Božjoj reči, a ne da je promenimo na ono što se čini nama ispravno u našim očima. Ono što mi mislimo da je najbolje. To je opasno, ali šta pismo kaže? U knjizi Otkrivenja, Mi smo sada ograničeni, mogli bismo, ali takođe u knjizi ponavljanog zakona postoji nešto vrlo slično i to je upozorenje onima koji dodaju ili oduzimaju od pisma. I to je ono što ovi pojedinci rade. Cenim, a ljudi me pitaju koji prevod vi volite. Nije savršen, ali King James je dobar prevod. Oni imaju posvećenost i pišu da kaže tamo ne ulazimo u srce, već u stomak. 100% tačno. I izlazi napolje, to jest uh, u toalet, to je stara engleska reč i to, oni su to dobro preveli, zato što oni nisu došli sa preshvaćenom željom šta bi trebalo pismo da kaže. Ono što želim da podelim sa vama je da dogledamo ovaj odlomak, vidimo veliku većinu engleskih prevoda sa grčko-hrišćanskih hrišć, uh, prevodi da ne prikazuju pravilno, ne zato što je nejasno, ne zato što je diskutabilno. Oni dodaju reči, oduzimaju reči, menjaju stvari kako bi ispunili svoje želje. I kad gotovo učinite, šta smo mi? Mi smo fariseji knjižnici. Šta radimo? Ostavljamo na stranu Božiju reč za naše tradicije. Nastavimo dalje, pogledajte sa mnom 20. stih. Ja on je rekao, ali uh, ono što uđe u čoveka, To je problem. Ono što ulazi u čoveka, već smo naučili, ne čini ga nečistim, već ono što do, izlazi iz čoveka, to ga čini nečistim, 20. stih. I za ono što je čoveku, to je ono što je u čovečijem srcu, to su stvari koje su problematične. A koje su te stvari zbog kojih je on zabrinut? Kaže nekoliko tih zle misli, preljube, ubistva, krađe, pohlepa, zlo oko, bogohuljenje, ponost, ludost, glupost. Sad je poenta koju on želi da uradi. Želi da se prestanemo fokusirati na čovekova učenja ili ljudska učenja koja se odnose na spoljne stvari i počnemo da razmišljamo o svojim duhovnim stanjima, to je stanju, da se usredsredimo i procenimo svoj život. Ne oko vezivanja mreža, već bavljenje sa duhovnim unutrašnjim osjećanjima i zato on naglaša u ovom odlomku pogledajte zle misli. Sad postoji nekoliko stvari. Ako ste mudri, ono što ćete učiniti je da napravite listu onih stvari koje se nalaze u stihovima 21 i 22 i gledat ćete ih svaki dan i, i vidjet ćete, pa imam li ja zle misli? Da li ima požude u mom srcu? Ima li zlobe u mom srcu? Želim li stvarno stvari koje nisu moje? da li želim da li se upuštam u duhovne stvari koje je, meni nisu prikladne da li ponekad kažem stvari koje su bogohulne znate šta je bogohulno da se pridodaju stvari reči božje knjiga otkrivenja i na ovo smo mislili govoreći o činjenicama da se da kada bog eh, zbrajimo ili do, dodajemo ili i oduzimamo bog će dodati pošasti koje su nađene u otkrivenju. Hajde da završimo sa posljednim stihom, a to je 23. stih. Šta su sve ove stvari? Jel' ove sve stvari koje su befnim, koje su u čoveku, kaže da su to zle stvari, koje izlaze van stvari koje čovek čini, to jest čine ga nečisti. Dakle, postoje stvarno dva načina da se stvari da priđe, to jest da se fokusiramo na spoljašne, da stavimo akcenat na ono što možemo videti ili da stavimo te stvari na večno, to jest akcenat na stvari koje su povezane sa nečim duhovnim stanjem, stanjem nešeme, to jest duše pojedinca. Znate, u pismu je vrlo jasno da ove proliferitivne stvari nisu stvari koje Bog naglašava. Šta kaže kad govori o čoveku? A on kaže, Šta je dobro o čoveče? Da ponizno hodaš pred gospodom. Da vežbaš se u ljubaznost i dobrotu. Da izvršavaš istinu i pravdu. A kada to učinimo, ispunjavamo pravednost zapovesti Božih. A jedini način da to učinite je da budete osnaženi duhom Božijim. Pa, za sada ćemo da završimo. Sledeće nedelje ćemo nastaviti sa proučavanjem Markove, Markovog evanđelja sedmog poglavlja. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesije Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.